I pozdrav svima ljudi, ja sam Joki Ploki, a vi gledate novi video na kanalu. Danas snimamo top 10 najboljih golova u 2016. godini. I da ne dužim puno, odmah da se bacim na posao. Ajde. Drugo proći. Vidio sam ovo, vidio. Gledaj. Ne znam, ovo ime izgovorim da ga ne... Dobar. Čekaj. Sve je ono. To sam... čekaj. Kakav gol, kako je šutno. Vidim da ste imali tamo sliči. To je moguće da ga je dao. Ne, golman, znam je ovaj gol. Ali nema nekih poznatih igrača, nikako. Boateng. Kako bi ne... Ja sam vidio da ne! To je stvarno Ovaj. Znam ovaj gol, znam. Ovo, to je ovo. Znam ovaj gol. Kako ga je prilično. Znam ovaj gol. Kako je ovo tako?
zaustavio sam to. I eto, vidjeli ste top 10 najboljih golova u 2016. godine. I ako želite još nekih reakcija na klip, pišite u komentarima i napišite koje. I eto, to je to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali ovaj klip, vidimo se vrlo uskoro.